Bacite like i subscribe da nađete nove puške. I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas je došao novi update i danas su došle nove obične puške i egzotične puške, jel te? Znači puške koje možete da nađete i puške koje možete da kupite. Mi smo danas našli dualke i novi pump, ne znam da li još nešto stiglo i šta je se novo stiglo, pišite mi svi u komentare ljudi moji. Danas igramo sa novim pumpom i novim dual pištoljima. Prije početka klipa bacite like i subscribe, trk na Instagram, prijavite se za giveaway, imate PlayStation 5 giveaway i još neke stvari imate za giveaway, imate link u opisu ljudi moji, trk, bacite like i subscribe i uživajte u klipu, idemo, pam! I evo nas ljudi, došao je novi update, došao je novi shotgun, tako da mi hoćemo da nađemo novi shotgun s kojim ćemo da igramo, pa da vidimo kako će to da ispadne ljudi moji. Ja se nadam da će novi shotgun da bude dovoljno dobar da ja mogu dobijem nekog, jer ako nije dobar kao taktikal, ja nemam šta tražim u ovoj igrici, ali ne vez. Idemo retailni rov koji je pun, jel te, naravno, pa naravno. Zašto da ne, kad se snima klip nek bude široko bato. Znači, zašto nema, zašto je kamera crna, nemam pojma, znači, izumrle boje na moje kamere, ljudi moji. Osnajte member, uzemo novu kameru, brzo, aha, snajper, aha. Snajper sam našao, a? Dobro. Pomoći će nama snajper, ljudi moji. Pavke nije od juče. Kriju se. Kriju se. Ne možete od Pavke da se sakriti. Da li ste normalni? Da li ste normalni? Iju. Evo, hoće dobro da idu uz moj novi pump, jel te? Koju ću nadam se da nađem, ja nisam tak našao, pump običan nisam našao ljudi, a ne pump onaj, kako se izvaši. Aha, tak, dobro, kao tak. Znači, pumpova ima u ovoj igrici, to je dobro, nisu ih izbacili sve. Ne znam, ja mislim da to može se nađe, to nije egzotik, znači ja sam samo vidio update, došao novi pump, ja rekao daj sine novi pump, aha, šta je ovo? Šta je ovo, braću? Sad ćemo da vidimo kako ovo puca. Sam ne znam, brati, jel samo sivi su bacili, ne razumijem. Je moguće da prvi koji nađem je siv? Dobro. Okej, not bad. Dobar je mali. Uhuhu! Dobar je mali. Dobar je novi pump, ljudi moji, nije loš. Čak i ja pogađam, ima ogroman nišan, to je bitno. Da, Pavki, jel te, ne može da promaši. Znači, ovo je kao neka verzija taktikala sa velikim nišanom koji sporije puca, a više deal da damage-a, ne znam. Koliko deal da damage-a? 88, fire rate manje od 1. Dobro, sad ćemo da uporedimo to sa taktikalom. Ja se nadam da su ono bolji, brži i jači. Sad ne znam, ono, možda i nisu. Bolji relativ, ako postoji. Dogo, nećemo brate. Ring a doorbell until it breaks. Ajde, sad ćemo brate, pa i sad ovo. Može. O, double pištolj. Odakle bato? A? Eno ga, brate. Molim? Molim? Ohoho! Al me jajsno, bata. Molim? Šta je ovo? S čim on puca? Da li bi bili ljubomorni da date to nama? Hop, rock, dualke. Moram? A? E sad je pitanje da li može ovo da vas sačuva od fall damage-a. Dakle, sad ćemo jedan mlađani test da odradimo. Ili će to sačuvat ćemo za sljedeći klip. Haha, da li ove dualke mogu da vas spreče da padnete onako sa skybase-a i umrete? Bam, banger. Aha. Da, do you like rocks too? Jeste, brate moj. Samo što si prodao, a? Prodao si se strancu, ba to. Zašto ovih riba još ima? Zašto, ljudi moji? Aj, molim vas, izbacite ribe ili dajte otkaz liku koji je rekao nemojte to izbaciti, to sam ja izmislio. Molim vas, nemojte to. To je bila moja ideja. Mš. Ništa, ovako ćemo. Plavi taktikal ne uzimam zbog vas. Šta kaže, plavi tak, 43 damage-a, ali 4 fire rate. Ovdje je 1 fire rate. Ali, jo, braćo. Ovo se ne isplati. Gledaj, ne mogu uzim. Dobre. Igrica je smrdljiva izbagovana. I kako se zove, ja se nadam da će ovo da nam bude dovoljno da pobedi moj 590. Ja mislim da će da nam izvadi dan. Nisam siguran. Ako ne izvadi, bacite like i subscribe da nam to izvadi dan. Imate na Instagramu Sony PlayStation giveaway i još neke stvari. Tako da trke na Instagram, imate link u opisu. Odmah se prijavite za giveaway. Lagani su koraci. Već ste sve i uradili, verovatno, tako da samo idite, potvrdite i možete da dobijete PlayStation 5. Ne 4, 5, brać. A, vidi ga lik tamo sa skarom, šta ti ima da radi, brate? A nemaš ti, neću da kupim, beži. Da li je ovo sve lutano? Ej, alo, da li je neko sve uspeo da luta? Što ste taki? Što ste lutali? A nisu. Bam, daj šildove. Daj shieldove mi nije, brate, molim te. Možeš, mogu sam popim big pa onda dozim, ne vezim. Dajte ljudi neke shieldove, neke, nemam pojma, minije shieldove. Minije nam nikad neće dati. Imamo big. Pa s njega što uradimo. Imaju novi gun, imaju novi pump. Uhuhu! Italiji! Buraz! Ovo je malo zabu u zonu, bata, a? Batana zonica? Ne znam gdje su još ljudi, onda... Gle ga ovaj! Alo, smrdo! Pa nije ti ova arena, brate! Nemoj, buraz, da me juriš! Kako je nenormalan ovaj burazirac, ljudi moje. Bio ga. Seri da ga ubio. Kako je nenormalan ovaj lik. Ovaj lik je nenormalan, braću. Ja ne znam kako ću ga ubiti, on je ubio sve! Ja njega ne mogu dobiti, ja njega ubim, ja sam bog. Znači ja sam bog ako njega ubim. Забой? Ne mogu, zašto mi upada ovakav tryharder? Još ima ljubičasti pump. Odakle, sine? Odakle ljubičasti? Ja imam sivi, brate. On ima ljubičasti i resurse i sve ima, čovjek. Ne veze, probali smo, ljudi, sa dualkama i novim pumpom da igramo. Jako je profi kad mi upadne ovako neki tryharder i to je bilo to. Ja sam nas uživali, bacite like i subscribe ako ste uživali u klipu. Također, idite na Instagram, prijavite se za giveaway, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!